Dragi moji prijatelji i pratioci na YouTube-u, pravim ovaj video iz prostog razloga što želim malo da nešto promenim u svojim emisijama, to jest želim da dodam novu playlistu na svom YouTube kanalu i hteo sam da vas pitam koje bi to teme vama bile zanimljive osim ribolova. Obzirom da sam o ribolovu dosta toga rekao, nešto ne bih volao da se ponavljam, da pravim po 100 puta, pa sam htio da vas pitam da li su vam zanimljive teme o nekim putovanjima, o nekim avanturama, nešto gde bih ja možda vas uputio na neke nove terene, neke nove zanimljive lokacije, možda upoznao vas sa nekim novim zanimljivim ljudima, pa ili možda zanimljivim zemljama za putovanje, ne znam, ali svakako volio bih da malo skrenem sa teme ribolova. Naravno, na ovoj zvaničnoj playlisti bi išli videi o ribolovu, dok bi na toj drugoj playlisti išli ti drugi, druga vrsta emisije. Prosto želim da uradim nešto drugo, jer recimo dešavalo mi se da krenem da snimam neku emisiju, odem na neko lepo mesto i prosto oduševim se mestom, a recimo ta emisija nikad ne izađe zato što tog momenta u tom trenutku nisam ulovio ribu na tom mestu i onda mi je prosto žao da tako neki lep materijal propadne, a da ga ne vidite. Verujem da bi vam bilo interesantno, možda bi mogao da se potrudim da pronađem neke zanimljivosti vezano za te lokacije, zanimljivosti za ta mesta, a opet sa druge strane vi biste mogli da vidite neke lokacije za ribolov koje bi mogle da budu zanimljive. Takođe imam još neka znanja koja mogu da vam prenesem, recimo o ishrani, obzirom da sam dosta studirao to i dosta znanja imam, pa recimo vezano za ribu i kvalitet ribe koju kupujete, neke savete možda o tome kako pripremate tu ribu, možda dovoditi neke goste u same emisije gde bi govorili na neke različite teme, pa me zanima koje su to teme koje bi vama bile zanimljive, a o kojima mi možemo da govorimo u toj drugoj playlisti na YouTube-u. Dakle, da se malo pomerimo od pecanja u toj drugoj playlisti, a da na ovoj playlisti ostanemo ovde kakvi smo i bili, ali prosto da imam malo, da kažem, veći opseg kretanja u pravljenju videa i da, kažem, opet neke emisije ne propadnu, to jest neke materijale ne propadnu koje sam snimio, a opet mogu da budu zaista zanimljivi. Molim vas, znači, u komentarima mi pišite o nekim temama, znači da li su to putovanja, da li su to neka nova istraživanja vezano za ishranu, vezano za kulinarstvo možda, da li su to neke zanimljive lokacije, pozicije, avanture, znači ono šta bi vama još bilo zanimljivo osim ribolova. Želim da čujem vaše mišljenje i, kažem, odgovorit ću na svaki komentar koji mi napišete kao i do sada, ali me prosto zanima neko vaše mišljenje. Pozdravljam vas i nadam se da ćemo imati još zanimljivih emisija na razne teme, ne samo na temu ribolova. Prijetno i bistro!